Meni je velika čast i veliko zadovoljstvo što ćemo danas otvoriti naše 20. po redu, dakle jubilarne radio dane. U isto vrijeme mi je jako žao. Žao mi je zbog toga što sam vam obećala kad smo se vidjeli u aprilu i kada smo imali prve naše radio online dane, da ćemo jesenas se vidjeti svi zajedno ponovo u našoj Moni, da ćemo biti srećni i da ćemo se svi izgrliti i izljubiti, a onda nakon to učiti mnogo toga o radiju, a posle toga i na onaj naš način zabaviti se i zaista dostojno proslaviti ovaj veliki jubilej. Ipak 20 radio dana je za nama. Da, to nije samo pohvala Rap Srbiji, to je pohvala i svim našim prijateljima koji su uz nas bili sve vreme. Ja ću ih pozdraviti sada sve, ako nekoga slučajno budem zaboravila, neka se ne ljuti, to se uvijek dešava kod ovakvih situacija. Samo da vam kažem da ovu lepu sliku koju vidite iza mene, to je fotografija koju je za nas slikao specijalno za ovu priliku naš prijatelj Mirko Cetinski, inače tata Tonija Cetinskog, koji je inače i sam bio vlasnik 3 radio stanice u Hrvatskoj i veliki zaljubljenik u radio, koji je rekao da na taj način želi eto da i on da neki doprinos našim radio danima, pa evo zato iza imate jednu divnu sliku iz Rovinja, sunce, more i šta ćemo lepše. I samo da mislimo na to da će sve biti uskoro bolje, iako su brojevi ovakvi kakvi jesu, ali radio je tu da sve podigne, da bude uz ljude, da bude prijatelji, tako da će to biti i ovoga puta. A danas ćemo učiti mnogo o tome na koji način treba da formatizujemo svoje radije, na koji način da ih prilagodimo ovakvim situacijama i da vidimo kako ćemo opstati negdje što je onako nama svima najvažnije. Mi možemo samo da obećamo da ćemo na radio danima učiti još više i više, uzimati u obzir iskustva svih i da ćemo i dalje podizati tu lestvicu da budemo zaista još bolji i bolji koliko je gotovo moguće, a uvijek može da bude bolji. Radio dani 20. jubilarni su otvoreni i ja vam svima želim da ova dva dana provedemo učeći, da čujemo interesantne predavače, da učestvujemo svi u diskusiji, jer to je ono što je negde najvažnije, da razmenimo iskustva, ali u toku naših radio dana imat ćemo priliku i da čujemo malo i muzike i onih ljudi koji su želili da budu sa nama i da nas uvesele nekim lepim pesmama, da imamo prosto neku lepu pauzu. Tako je i običaj na radio danima. Ja sada da navedem neke od gostiju, a zatim ćemo početi sa prvim okruglim stolom. Dakle, i ove godine na online radio danima naš gost je profesor dr. Miladin Kovačević, direktor Republičkog zavoda za statistiku, čovjek analitičar, makroekonomista, imat ćemo priliku uskoro da ga čujemo. Jako mi je drago što će biti Rich McClear, radijski ekspert, dugogodišnji direktor IREX-a sa Aljaske, ali i vlasnik Classic FM radija, koji će nam govoriti o 100 godina komercijalnog radija. Vrlo zanimljiva priča. Svi ste želili da čujete ponovo Bada Stajkera, koji je prošli put u vreme lokauta, sećate se, uspeo da podigne optimizam kod svih naših članica i da ih je direktno nauči na koji način da se bore sa problemom ekonomskim, odnosno na koji način da nastupe kad je u pitanju marketing. Sa nama će biti Silvija Londro Šimleša, direktorka i glavna odgovorna urednica Media Servis Global Hrvatske, Đorđi Savev iz Radio City Makedonija, Orhan Hođić, vlasnik i direktor Elmag radija i Radija Mag iz Crne Gore, i da ne nabrajam sada sve one koji će se ovih dana, znači i danas i sutra, obratiti svima. Evo, mogu još da vam kažem da će tu biti Tamara Mikuš, programska direktorka Šlager FM-a iz Budimpešte, Tomislav Jakobović, konsultant iz Hrvatske, Brand Media Consulting, Goranka Jednak Maksimović, Radio Days Europe i tako i tako dalje. Ja sada predlažem, nakon što vam još jednu stvar lepu kažem, da, a obradovat će vas sve, mi smo to i objavili svuda, ali za one koji ne znaju, mi smo prvi
sami napravili prošle godine u aprilu, online radio dane, i uopšte na ovaj način se održali jedan kongres, seminar, kako god to nazvali, mi zovemo radio dane, i za to smo dobili specijalnu pohvalu Radio Days Europe, na što smo jako ponosni, i nadam se da će i ovi radio dani, kao i naši prošli dani, biti jako uspešni.